Pa ovo je pre svega basket, to je znači odvojna disciplina od košarke. I ono što je bitno, basket je sad olimpijski sport, tako da on je u ekspanciji, sve više ljudi i sve više dece trenira basket. Veoma je sličan je košarci, ali ima dosta toga, dosta stvari koje se razlikuju. Pravila su različita, lopta je različita i mislim da će deca biti zanimljiviji kao sport zato što je mnogo brži i dinamičniji od košarke. Ali naravno i ovde se mnogo toga može naučiti što se kasnije primenjuju košarci tačično. Naravno, svaki basketaš može da igra posle košarci, to je sigurno. Ono što je malo problem jeste ova epidemija gripa prima bolesne dece. Koliko mališana trenutno u školi ima? Pa ovde trenutno imamo desetak, ali se nadamo da će doći još, kao što ste rekli, problem je puno deca su bolesna i ne mogu da dolaze na trening. Tako da imamo vremena, sačekat ćemo i njih pa ćemo raditi.